Dobar dan, dobar dan. Još jedno prelistavanje. Meni je posebno drago što je danas sa nama Branislav Grubački, poznati kao Guta, čovjek koji širi optimizam, promoviše normalno, što je danas retkost. Svako ko je učestvovao na nekom protestu u poslednjih godinu i po dana je nemoguće da nije čuo ili video Gutu u akciji. Guto, ti si iz Zrenjanina, kako je u Zrenjaninu, pored problema sa vodom, sad i virus? Hvala na pozivu i hvala na lepom uvodu. Pa, kada se zahuktala ova priča oko virusa, ja sam našao shodno da ipak odem kući u Zrenjanin da vidim zaista šta se dešava i u samoj familiji, a i generalno sa mojim sugrađanima i na koji način oni primaju ovu pošast od korone. Koliko sam uspeo za ovih 3-4 dana da saznam, ne znam za sada, kako da kažem, sve možda kasnije, i smrkava se kasnije u provinciji, tako da možda i svest o tome šta je korona nije dospela do glave i mozga svih Zrenjaninaca, no svakim danom se sve više informacija prima, koja kažu da je ta stvar krajnje ozbiljna. Da, jeste ozbiljna, svuda očigledno, osim kod rukovodstva ove zemlje, oni krajnje neozbiljno shvataju sve šta se dešava. Moram da uzmem telefon, samo pročitam podatak. Dakle, u Srbiji, a sa jučerašnjim danom je rađen presek, je testirano 214 osoba na koronavirus, što mu dođe 14,5% zaraženih, dok u isto vreme Mađarska ima 858 testiranih, Slovenija 3000, i sad mi dolazimo do neke analize da minimalan broj ljudi se testira, da li je problem da nema dovoljno testova ili vlast vrlo ograničeno pušta informacije o koroni? Ova vlast je zaista održava jedan provizoriju, a jedna vlast je jedna krajnje lakrdijaška vlast koja manipuliše podacima na način koje misli da im trenutno odgovara. Ja mislim da te mere je amaterizam u pitanju, da ni sami oni ne znaju prave informacije, da nemaju svest o tome, o našim uopšte sposobnostima da se odupremo tako jednoj velikoj nevolji za koju ni ceo svet nema jasan odgovor. Znači, da ne politiziramo sve to što su oni ispolitizirali svakim svojim nastupom. Ja racionalno gledam na tu stvar sa jednom ozbiljnošću, sa jednom željom da se ljudima koji ne mogu sami da se snađu u celoj toj stvari pomogne, da se starim ljudima koji ne samo što se tiče informacije, nego ni fizički nisu u situaciji da se nose sa tako jednoj pošlosti, da se pomogne. To mi je onako prva nekakva asocijacija, prva ideja šta bi trebalo u ovom trenutku činiti, na koji način se postaviti. Da, tačno. Ajmo sad da pređemo malo na novine. Dakle, imamo Kurir. Dakle, Kurir, Šarčević kažnjava, ali u isto vreme sve je spremno za nastavu od kuće. Pa ja sad imam pitanje za ministra Šarčevića, koji je toliko puta do sada već uspeo da nas šokira sa glupostima koje je napravio, i još jedno pitanje je da li si ti, čoveče, normalan. Dakle, direktorka osnovne škole Mihajlo Petrović Alas na Starom Gradu je zatvorila školu jer se ispostavilo da jedan od zakupaca ima koronavirus. I ona je to uradila nakon što je pola dana pokušavala da dobije nekoga u ministarstvu, nekoga od nadležnih, da bi ih pitala za savjet,
niko joj se nije javljao na telefon i ona je sama odlučila da zatvori školu. U isto vreme ministar Šarčević zatvara školu u kojoj je suvlasnik, to je gimnazija Ruđer Bošković, i preti da će kazniti direktorku osnovne škole Mihajlo Petrović Elas. Sad, da ti poručim ovako, nećeš ti nikoga kazniti, ceo stari grad će sigurno braniti, neće doći do toga, a ti da si imao bar malo morala, odavno bi podneo ostavku. Tako da za tebe samo jedan aut, odnosno ćao, mislim da si jedna velika bruka i sramota za ovu zemlju. Šta ti misliš o ovoj situaciji oko škola? Pa, vidi, sama činjenica da se tako brzo pokazalo koliko je licemerje kod nosioca funkcija, najviših funkcija ove zemlje, govori o tome da je zaista jedno veliko pitanje kako ljudi da se postave. Ja se slažem da ne može svako po svom nahođenju da se vlada, da je potrebno da na neki način postoji nekakav centar državni koji bi koordinirao određene radnje. Ali ako mi imamo vlast koja se pripojavi samo i korone, ponaša lakrdijaški, koja se ponaša potpuno neodgovorno, neozbiljno, neprimereno, kako mi možemo da očekujemo da će ta ista vlast dve nedelje kasnije shvatiti ozbiljnost te situacije? Samo organizovanje navodno nije dobro, ali ako ti imaš situaciju da ti ovakvi ljudi vode društvo, onda je to možda jedini način da se spasiš. Ja ne vidim ni jedan drugi način, ni jednu drugu reakciju koja je bila moguća od strane tog direktorke škole. Jednostavno, ona se suočila sa realnim problemom da je neko ko je bio zakupac u toj školi pozitivan na koronavirus, i znajući potencijalne posledice, ona je jedino što je mogla da uradi, to je da prosto nastavu raspusti školu i da nastavu odgodi za neka druga vremena. Ja sam siguran u to da će koliko danas, koliko sutra ova vlast koja je to zabranjivala i koja žela da sankcioniše tu direktorku takođe uraditi taj potez. Ja mislim da od ponedeljka škole neće raditi, tako da to nije nikakva sad nekakva vest spektakularna koju ja sad ovde iznosim ili nekakva moja prognoza. Treba znati kako ova vlast funkcioniše. Ona funkcioniše na nekoj proceni šta je za nju dobro, šta je za rejting, trenutni rejting, koja izjava eventualno može da poboljša taj rejting, i ništa njih drugo ne zanima. I to je strašno, znači biti u rukama ljudi koji se dnevno političkim pragmatizmom služe u ovakvim jednim vremenima zna da bude pogubno. Ja ne pozivam direktora škola ili profesore da samoinicijativno sada krenu i da donose sobstvene odluke nezavisno od ministarstva, ali zaista ne znam šta bi ja uradio lično kada bi se našao u takvoj jednoj situaciji. Morao bi da preuzem odgovornost, jer odgovornost te direktorke prema roditeljima, prema đacima je sasvim konkretna, direktna. Ti ljudi poznaju tu direktorku, znači ti roditelji i ta deca
prosto su u komunikaciji sa njom godinama, znači nekakav imaginarni ministar sa svojom privatnom školom koju je neverovatno, mislim, to je, kako da kažem, to je do te mere skandalozna stvar da neko ko svoju privatnu školu zatvara zbog koronavirusa ne dozvoljava da se škole u kojima idu ko nekakvi drugi ljudi, neki drugi đaci drugog reda, znači da su oni nekakvi pokusni kunići, da su oni nečega što će tek da se pokaže u narednom periodu. Tako je. Pa samo se dokazuje s ovim postupkom kako izgleda njihov slogan i koliko je to realno. Dakle, za našu decu, dakle, naša deca neće ići u školu dok je korona, a vaša deca neka idu u školu, kao kada kažu da se ne prave zalihe, da se ne ide u masovnu kupovinu, pa onda juče osvane slika ovog Bečića iz Srpske napredne stranke koji je natovario kolica sa zalihama. Tako da to... Znam da ćemo listati novine, ali jutro sam, jedine novine koje trenutno čitam, to su Danas, zaista, iako se jedno vreme čak i ovo đubre kupovao razno, ne bi li saznao eventualno šta se iza brda valja. Pročitao sam tekst Gorana Markovića koji govori o svom filmu Variola Vera, koji je bio na neki način predskazanje jednog moralnog i društvenog sunovrata jedne države i odnosno ljudi koji žive u njoj. Meni je prosto nekada neverovatno da ljudi ne povuku direktne paralele između filma koje su gledali i vrste ljudi koji su se pokazali, karakteri koji su se pokazali u takvom jednom filmu sa ovom današnjicom. Znači, to je, može se direktno videti, znači, taj famozni Mortadela, potpredsednik Skupštine koji tovari sila neke vode i WC papir i šta ti ja znam, šta hemijske nekakve proizvode. On je onaj Rade Marković u filmu Doktor koji sam sebi ubrizgava. Tako je. Ubrizgava injekcije, sve misleći da će se time spasti od zaraze. Mi ćemo se nagledati takvi stvari, znači to je u roku, u jednom danu je izašla slika dva ozbiljna delatnika ove države, ove vlasti, potpredsednik Skupštine i ministar prosvete, kako da vam kažem, Skupštine koja treba da oličava nekakav društveni odraz htenja i javnog mnjenja, i ministar prosvete koji treba da bude i otac i majka profesorima, đacima i slično. Znači, ovo je, kažem, tek početak. Ja se zaista plašim šta će do kraja sve pokazati. Ajde, pređemo malo na pitanje. Dakle, Miloš pita šta je sa Vesićem. Nigde ga nema. Pa, ja sam rekao da neću spominjati Vesića sve dok ovo traje. Mislim i dalje da je on štetočina i da uništava ovaj grad. Ali ono što je dobro, što je preuzela ova vlast, je taj model o kom smo mi pričali pre nekoliko dana, to je da se volonteri uključe i da pomažu najstarijim sugrađanima tako što će im donositi namirnice na kućnu adresu. I za sada, pored svih ljudi koji rade u opštini, članova veća i raznih drugih funkcionera, priključili su se Dragan Đilas, Borko Stefanović, Ana Stevanović, evo Guta se prijavio pre nego što smo ušli ovde. Ja vidim sad da i Aleksandar Vučić priča da će on raznositi sve te stvari. To je sve okej, ali ja od vas tražim još nešto. Nemojte samo da se dogodi situacija kao kad sam dolazio ovde u Kralja Milana, da su toliki redovi ispred apoteka. Obezbedite ljudima koji imaju veliku komunikaciju sa građanima maske za početak i rukavice kako bi oni mogli normalno da rade svoj posao i ne bi bili
ugroženi. Tako da počnite da se bavite ovom državom i shvatite ovaj virus ozbiljno, a ne onako da ga prikrivate i da krijete informacije o njemu. Kuto, šta je sa protestima? Dakle, oni su trebali se održe večeras? Trebalo da se drže sinoć u Novom Sadu, večeras u Beogradu. Pa, ljudi koji se bave protestima, ja sam deo nekog saveta u Novom Sadu, sada novo formiranog, bio sam prošle zime, i u Novom Sadu svakog petka i svake subote u Beogradu, i imam na neki način sliku i kako su se odvijali ti protesti, makar u ta dva grada, mada sam bio prisutan i u Somboru i u Zrenjaninu takođe. Odgovorni ljudi prosto znaju šta je činiti u datom momentu, trenutak u kojem bi se protesti dešavali prosto ne postoji, mislim, to je potpuno bespredmetno bilo šta organizovati na tu temu, i svako ko na bilo koji način u vezi sa da li sa protestima ili okupljanjima za izbore čini neku inicijativu, ja mislim da je potpuno van svakog konteksta i smisla i morala u krajnjoj liniji. Znači, ovde su ljudi zaista sada fokusirani na nešto što je fokusiran ceo svet, i ja kada vidim da se neke stvari dešavaju koje nemaju veze direktno sa spašavanjem velikog broja ljudi, da što lakše prebrode ovako jednu veliku, kažem, nesreću, za mene je strašno. Znači, strašno je kada vidim da neko se bavi stvarima koje su apsolutno neprimerene trenutku. Da. Evo, pitanje, Dušan pita da li će biti raspust zbog korone, i samo da vidim, Nenad kaže, mi smo Evropska Severna Koreja. Pa mislim da u situaciji sa koronavirusom najviše pratimo ono što se dešava u Iranu. Oni su pokušavali čitave dve nedelje sakriju da virus uopšte postoji, onda na kraju čovek koji je zamenik ministra zdravlja je oboleo od korone, baš iz razloga što na početku nisu počeli se bave prevencijom i da podižu svest kod građana kako se zaštititi što više. Tako da, meni je malo strašno. Strašan odnos vlasti prema mislim, ja čak očekujem, među nama rečeno, ja očekujem da će od ponedeljka zaista prestati škole sa radom, kao što su prestali sva javna okupljanja po drugim osnovama, ali pitanje je da li mi kasnimo u svemu tome, ali da čak i to nije tako, prosto izgubljeno se jedna vrsta poverenja koja je neophodna u odnosu građana i države koja vuče određene poteze, jer se pokazalo da se državni službenici u suštini ponašaju kao partijski poslušnici i poslušnici jednog čoveka. Meni je strašno da je onaj doktor famozni Nestorović rekao da je on tu vrstu kerebečenja pred kamerama 26. februara činio samo zbog toga što je onaj naš vrhovni pajac bio pored njega, pa da je hteo da ga zabavi. To je strašno, kako da kažem, mislim, strašno da se ljudi koji se bave javnim poslom i koji čija reč se očekuje kao ozbiljna reč, na taj način ponašaju u javnom prostoru. Ajme da vidimo šta piše Blic, kaže, Vuk Drašković priča o sprezi kriminala i dosta zanimljivo, onako moment kada se reaktivira Vuk Drašković, očigledno je ponestalo ovih režimskih komentatora, pa su njega vratili u igru, ali mi je neverovatno da on ćuti u izveštaju State Departmenta u kom se govori o ukidanju ljudskih prava i onemogućavanju ljudi da učestvuju u demokratskim procesima. Pa to prosto neverovatno za čoveka koji je
90-ih bio simbol borca za slobodu, na šta je spao, i on je tada dao legitimitet, odnosno kasnije kroz vreme dao legitimitet i Miloševiću i Šešelju, danas pionima njihovim iz tog vremena, Vučiću i Dačiću, tako da meni je žao što smo spali na to da se neki ljudi bave politikom samo da bi obezbedili sebi platu, a Vuk Drašković upravo to radi. Ajmo da vidimo da li imamo neko pitanje, samo da vidim. Pre nego što pogledam ja pitanje, samo bio sam na promociji knjige Ustanovi kulture Stari grad, Milan Dog, možeš nešto više? Nije stalo vremena. Da. Pa, novi optimizam, organizacija koju sam ja osnovao i koja sada ima zaista mnogo pametnih ljudi oko sebe i u samoj organizaciji, je videla, primetila Milana Doga kao jednu fenomenološku činjenicu koja na dnevnom nivou, čovek koji se inače zove Igor Lečić, koji je njegov pseudonim Milan Dog, na dnevnom nivou kroz jedan strip komentariše aktuelne dešavanja, aktuelne stvari. Posebnost njegova se zaista vrlo brzo pokazala. Društvene mreže na kojima je on prisutan su zaista eksplodirale tokom vremena i mnogi ljudi, ne znajući uopšte o kome se radi, o čemu se radi, su retvitovala, šerovala, šta god bila njegov uradak, ne znam kako bi rekao. On fotografiše i provlači kroz neku aplikaciju, znači da ne bude greške, znači on nije karikaturista, znači on to ne crta, i komentariše na jedan poseban način, duhovit način, koji je, kako da kažem, zaista sada pokazao se na nivou nekog fenomena. Po 1000 ljudi ga retvituje kada ubode nekakvu temu. Nekoliko stotina hiljada ljudi je gledalo ovo što smo mi sad radili u Novom Sadu, poslednjivo smo hvatili 8. marta i 9. u Parobrodu, u Starom gradu. Promociju njegove knjige izdala je, znači, Bunker, umetnička radionica, kreativna radionica Bunker iz Novog Sada, Kikinde, kako god hoćete, je izdala knjigu njegovu sa 320 strana sa njegovim radovima. Mi smo to promovisali, mnogi pametni ljudi su i dobri ljudi su govorili o njemu. Bilo je mnogo sveta, ali ja sam već tada video da je to poslednji voz kada se nešto može raditi, jer je realno to zaslužilo i veću prisutnost i u medijima, a i na samom terenu. U svakom slučaju, korona ne može da ga zaustavi, jer ga svakodnevno objavljuje svoje stavove kroz taj svoj rad, i nadam se da će nas makar jole relaksirati u narednom periodu. Mislim da je to čak možda i poslednji događaj u Ustanovi kulture Stari grad, odnosno u Parobrodu, pre nego što smo zatvorili. Nismo pričali taj dan o tome, ali ja sam to osetio u vazduhu, da je to, samo sam ujutro rekao, ljudi, ovo je bilo to, vidimo se u nekom narednom periodu kada sve ovo prođe. Prosto nije bilo realno da se ljudi okupljaju i po važnim pitanjima u odnosu na nešto što je promocija knjige. Da, pa mi smo, inače, opština Stari grad je zatvorila potpuno vrata za prijem građana i stranaka, dakle jedina komunikacija preko pisarnice, to je ograničeno, preko telefona, e-mailom, prosto preventive radi. Mislim da je to odgovorno, da moramo voditi računa maksimalno. Isto to smo uradili u Ustanovi kulture Stari grad. Ono što je mene začudilo, u ovim vremenima neki ljudi se igraju, pa sam juče video neku objavu na društvenim mrežama, rečeno je do 100 ljudi
u zatvorenom prostoru, pa je jedan klub objavio poziv na žurku koji će 99 ljudi primiti u klub. Meni je to neverovatno da se ljudi igraju s tim stvarima. Ne znam što kažu, mislim, kažu da je Kina se izvukla relativno uspešno iz toga, zbog toga što se pokazala ozbiljnost jedne nacije, jel tako, i eto, možda hiljadugodišnja kultura jednog naroda, a Italijani koji su blizu nekom našem mentalitetu i našem pojmu... I Španci, da je recimo iz tog razloga eksplodiralo to toliko, mislim, ja sad... ovo je prilično proizvoljno što govorim, ali zaista su to činjenice da narode koji nisu u dovoljnoj meri organizovani na način da je moguće odbraniti se od ovako nečega, da su više propatili. Pa. Dobro. Ajmo da, znači, kaže Sanja, meni je žao što živim ovde, Sanja, ne smemo samo da upadnemo u kolotečinu i da odustanemo, moramo nastavimo da radimo, pa će biti bolje. Rade, kaže, baš ste bre dosadni, žao mi je Rade, ali pored ovih ružnih stvari koje možemo pročitamo u dnevnim novinama, mislim da nije baš trenutak da skačemo ovde i zdubimo na glavi. Postoje, meni je drago što je Guta tu, pa možemo i ovaj drugi aspekt kulture da obradimo, što nemamo svaki dan u emisijama. Informer, oni pišu o izborima, ponovo ponašaju se kao da je sve potpuno normalno, svi znaju da Informer piše ono što Vučić misli, ali samo da vam kažem, nema izbora, ja sam to rekao nekoliko puta do sada, nemojte se baviti ovim glupostima, ugrožavate zdravlje ljudi, tako da prestanite da se bavite ovom temom izbora, jer je potpuno besmisleno. Imaš ti nešto da dodaš na temu izbora? Da. Pa, mislim, kako je moguće uopšte da to sam na početku rekao, kako ljudi, je, da, to je, mislim da se, eto, sticajem ružnih okolnosti, kao što je korona, pokazuje u kom društvu mi trenutno živimo, odnosno koja je to vlast koja kreira teme, javno mnjenje i slično. To se, znači, za vrlo kratko vreme pokazalo koliko oni nemaju odgovor na stvarne probleme od stanovništva i određenih ljudi, da je sve nekakav spin, sve nekakva proizvodnja nekakve stvarnosti koja realno ne postoji na terenu, postoji samo u njihovim medijima, u njihovom krugu ljudi, i da čim se pojavi pravi problem, da oni nemaju odgovor na to. Neću vraćati ljude, pošto nisam do kraja upoznat, ali kao neko ko je sa strane ipak mogao da vidi šta se dešavalo u Obrenovcu 2014. godine sa neodgovornom vlašću, kako Obrenovca, tako i grada Beograda. Neću vraćati na 90. godine i kako jedna neodgovorna vlast može da dovede jednu zemlju do toga da je bombarduju i da izlože jednoj pošasti svoj narod. Mislim, kako da kažem, mi smo to sve već na neki način vidjeli, ali nekako nismo izvukli zaključak i nije bilo katarze. Evo, ja se nadam, ne znam, da sam isto pre nego što sam došao sa nekim ljudima, nešto komunicirao, ja se zaista nadam da posle ovoga će otprilike ljudima svanuti, da će videti kada su direktno ugroženi oni i njihova deca, da nije vredna ta mala sinekura, taj mali nekakav benefit, da li materijalni ili društveni, u odnosu na to u što se jedno društvo može pretvoriti, i da će u tom takvom jednom ambijentu i oni sami potonuti. Eto, ja se nadam da
da ćemo mi nekakav zaključak iz svega ovoga izvesti, da posle ovoga više ništa neće biti isto. Znači, da se više nikad neće moći na taj način nametnuti tema koja to nije, nego da će ljudi prosto se osvestiti i da će rešiti da okončuje s ovakvom vlašću. Imamo jedno zanimljivo pitanje za Gutu, kad smo kod Milana Doga, da li je Zrenjaninu potreban pravi Dilan Dog da pobedimo ove avete? Ja sam sinoć slučajno sreo, znači Pustoš, Pusti Zrenjanin, nevjerovatno ono nešto sam sa ćerkom tamo se vrzmo po gradu, po radnjama i tako dalje i naletim na jednog čoveka, neću ga imenovati, koji je bio jedan od direktora javnih ustanova u proteklih 90-ih i 2000-ih godina, koji me zaustavio da mi kaže da ovo što se sad dešava u Zrenjaninu nikada nije bilo, da je ovo potpuno jedna katastrofa koja prosto nema poređenja. Mi smo napravili pre 15 dana, sad će biti 15 dana, sa subota, pre 14 dana, jednu veliku tribinu koja se zvala Zagađenje ili Gađenje Zrenjanina, u kojoj smo pokušali da sa nizom vrlo značajnih ljudi analiziramo kako je moguće bilo da jedan grad koji je i dan danas treći po veličini u Vojvodini, sedmi u Srbiji, koji je bio 80. godina jedan od najrazvijenijih gradova u bivšoj Jugoslaviji, dođe do ove propasti. I mogu da kažem da iako je Zrenjanin zaista raseljen, mnogo ljudi je otišlo iz Zrenjanina i ne živi više tamo, ja sam nekako se nadao da će ljudi na tribinu koji smo mi prilično onako dobro organizovali uz pomoć lokalne organizacije Građanski preokret, da će ljudi doći na tu tribinu. Bilo je 500 ljudi, među utiskom nedelje je izabrano, twitteraši su izabrali to kao utisak nedelje, kažu da je jedna vrsta, kažem, na neki način neverovatne stvari, da 500 ljudi došlo na jednu tribinu. Bilo je vrlo šarena, kako da kažem, šarena struktura govornika. Mi se nismo bavili samo ekologije, mi smo rekli od ideologije do ekologije. Znači, nije Zrenjanin to što nema vodu 17 godina, nije to ekološka stvar koja je nemoguće prevazići, nego ima i vlast koja je prosto učinila sve da se to ne dogodi na način na koji svak ozbiljan grad rešava to pitanje. Izdavanje zemlje, ja sam banatski, unuk banatskog paora, zemlja svetinja u Banatu, izdati nekakvom lažnom Nemcu Tenisu, inače ne zna se šta je bolje, da li je bolje da dođe ili da ne dođe, sa onim imidžom koji ga prati tamo u Nemačkoj, izdati na 30 godina hiljade hektara najplodnijeg zemljišta. I onda na kraju ovo za zakucavanje grada, koje su inače rešili čak i da preimenuju ludački u Petrograd, iz Zrenjanina u Petrograd i tako dalje, da ga potpuno, da mu zbrišu i identitet i smisao postojanja, doveli su jedino, znači imamo lažne Italijane kao investitore za vodu, lažne Nemce koji se 3 godine nisu pojavili, a zemlja se tako izdata i dalje mešetari se sa njom hiljadama hektara društvenog zemljišta, da bi stigli do pravih Kineza, pravih zagađivača. Znači, jedini su oni ono stvarni. Ozbiljnost uopšte investitora, takozvanog investitora Ling Long, se pokazalo u tome da je njih predstavnik, njihov došao u trenerici na potpisivanje ugovora za fabriku, koja ukoliko se ostvari, ukoliko se Zrenjaninci ne probude i ne prenu, je, mislim, ekser u kovčeg Zrenjanina, znači prava trovačnica nas je, koja je bez ikakvih papira, znači neću reći, svaka stvar je tamo za 100 godina robije, znači od fabrike vode do te zemlje, do ovoga, bez papira koji građanske dozvole kojima se opravdava ekološki
da je moguće tu graditi tako neku fabriku. No sad ne pričam da je ona napravljena ispred Zrenja, gde ruže vetrova nose na najplodnijoj zemlji, što ne je tamo prema Tisi, na Slatini. Tako, mislim, skandalozno po sto osnova. Šta to sad znači Zrenjanincima, što će nekak autoput prema Zrenjaninu, od Beograda do Zrenjanina? Ko su ti ljudi koji će raditi u toj fabrici? Ja pitam, da li Zrenjaninci zaista misle da njihova deca, znači da se školuju i da ih oni, da ih podižu da bi radili u Linglongu? Jel to može iko, ono, zaista sa puno svešću da kaže i odgovornošću da kaže da moja deca će raditi u Linglongu? Znači, to se radi znači, kao i ovde, kao u jednom licemerju, vrhunskom licemerju, kao po pitanju Šarčevića, znači, njihova deca će ići u privatnu školu, a naša deca će ići u škole u kojima se neće ni pod pretnjom korone odustati od nekakvih riba. Znači, ne razmišljaju oni mnogo o Zrenjaninci. Da, mnogo je problema. Generalno pričam ovih dana dosta često sa mojim prijateljem Brajanom iz Novog Sada, i tamo isto katastrofalna situacija. Pozdrav za Brajana sada, koji je veliki borac. Brajan je govorio na tribini u Zrenjaninu kao predstavnik i kao prijatelj moj, ali kao predstavnik, uslovno rečeno, OSE. Oni su napravili jednu organizaciju studenta i ja sam reagovao na tu njihovu inicijativu u tom smislu pozitivno. Rekao sam da, eto, neka ne dođe ispred OSE, neka dođe ispred sebe kao Brajan Brković. Tu se čak podigla nekakva potpuno kretenska nekakva halabuka od nekakvih lažnih desničara. Da, znam, i tako dalje, i tako dalje. I tu se pokazalo gde je spin vlasti permanentan, gde se pokušavalo da se ide na ličnost mladog Brajana u odnosu na to komu je deda ili komu je otac i tako dalje, a ne raspravljući sa stavima koje je iznosio Brajan Brković. On se pokazao kao jedan sjajan mladić i pred njim je jedna ozbiljna politička i opšte društvena budućnost. Tako je. Dobro, za kraj, dakle, ova epidemija je pokazala koliko je opasno kada imate neprofesionalne medije. Evo, oni danas pišu dok se epidemija širi, a lekari kažu da nema leka, oni pišu o supi i belom luku u novinama. Onako, prilično zanimljiv izbor šta će se naći u dnevnim novinama. Samo prestanite da se bavite glupostima, ugroženi su životi ljudi. Počnite, pišete istinu, odnosno ono što se dešava, jer možete i spasiti neki život na takav način. Za kraj moram kažem još jednu stvar, potpuno su mi idiotski napadi na Dragana Đilasa i Sergeja Trifunovića, i mi sad imamo u medijima jednu osobu koja tako piskara za raznorazne ljude, zove se Ivan Radovanović. Dakle, mi na osnovu svega ovoga vidimo kakav je i ko je ko. Svaka kriza ogoli realnost i pokaže ko su ti ljudi koji režimski pljuju, vređaju, unose ludilo u javnu sferu. Ja bih samo zamolio građane da ne nasedaju na to. Juče su me baš zvali ljudi koji su slučajno sedeli u kafiću u kom su se zadesili direktor CBF-a Handanović i jedan njegov koalicijni partner, gde Handanović na sve ovo što se dešava vezano za koronu kreće kašlje i kaže: ha, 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 zarazio sam se, imam koronu, ako možemo da vidimo neki način da je dostavimo Bastiću. To su ti genijalci iz gradske vlasti. A vidi, ja dolazim iz Rejna i eto, ako provincija ima neku prednost, ja verujem da ne postoji 1% ljudi u Zrenjaninu koji zna ko je Handanović, ko je Ivan Radovanović, tako da eto neke prednosti provincije u odnosu na ovo čemu ti sad govoriš. Na kraju će se to zaista svesti na ogolit će se i svešće se na tu malu grupu ničim izazvanu ljudi koji su zbog sopstvenih interesa bili spremni da
da mnogo što šta upropaste. Dobro, završavamo još jedno prelistavanje, ti si bezbedan, možeš da javiš da nisi nestao. Da, ja sam rekli su mi na grupi moji tamo saveta protesta da kao da tražimo ministru Šarčeviću ostavku. Ja sam rekao mogu i Bastaćevu da tražim, rekao da Bastaćevu birajte koga ćete da zastražim, rekao ako me nema u podrumu sam. Ali vidim da se to ipak neće dogoditi. Da. Skandal je što ovakve stvari ne možemo da nađemo po apotekama, što morate da obiđete ceo grad da biste našli nešto od ovoga, da ne pričam o maskama i raznim drugim stvarima. Skandal je sve to, ja molim državu da se urazumi i da omogući ljudima da u potpunosti mogu da se pripreme za ovaj virus. Eto, hvala. Evo, ja ću da, evo ga, ovo sam stavio kao jednu nalepnicu, jedne poruke, mislim da ljudi u narednom periodu treba da se okrenu jedni drugima i da pokažu jednu solidarnost, jednu novu vrstu solidarnosti, jer je to jedino što nam je preostalo. Hvala, gotovo.